Evo, kad je ja uđe. Evo što me uči kad je 40. Aj, pregovori. Pa ti uzmi svoje biko. Aj, pregovori ti po tvojom. Ponaški. Normalno. Ponaški. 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 Naški, no. Ajde će. Evo ovo, prenako se. Da se razilazimo. Makar je, koji kojima je zbogio, da ide da učinu. Ja prvi među vam. Primakni, primakni mikrofon. A ovo da bi si, a da bi neko to primu, znači, sposobnost, patriotizam, i svijetu, da pokaže da je da gusinje. Da mi vodim, da budu da vi se i ja znam da ste dozni tamo. Ne, to a on je pokušao, slušaj, primekni. Tako, nadam se. Veri, neka pušti. Da ovima, taj rama sad primeknemo kraju. U redu je, a da počnemo da mislim kako ćemo dalje. Pustimo još malo to. Imamo pune ruke posla. Pođajte malo to. Bogu mi je noge i ruke. Nije dao sam neke za sutrčani i sada su pa nikad da sam stavio. Tako je. Znači da moramo da se stavimo da radimo nadalje. Da pravimo ovdje vatan, prvo za ovije što su ovdje, pa i za nas ne sretnike da se vrnemo, jer te neće. Bravo, Jule! Bravo, Jule! Nemo da ležemo narod ovdje, pa i šta vi volite vaš kraj. Ma ko bi volio vedajte, ne muka gura što nas ne volju tamo. Malo bi se uzeti. Tako je. Ne volju nas tamo. Gde? A kad dođe vođa, svi ne volju. E kako nije lijepo. Kad imaš bude džepo. E kako nije lijepo. E daj Bože da se ovo nikad ne prekine. No, da pravimo bolju sutrašnjicu za svije nas i za naše gade. Ako ne, to nismo. To nismo. I za koga? Nema ništa od nas. Ti si pijan. E, tako. Ko je najbolji nam ja u kusini? Da se pita vas. Pa ja ga mrti. Da starije generacije. Ruška kad je igrao. Znači, gusini je za svakoga. Gusinjeni ne može da bide samo jedan, no svi.